Razgovaramo sa Milošem, Urošem i Katarinom ovde u sajmištu. Pa prvo mi recite s kim ovde trenirate, da li su to grupni treninzi, individualni, Miloše? Pa ja uglavnom treniram sa Filipom Ularevićem, imamo neka grupa, neka individualno, da, trener. I u grupi sam sa Jovanom Delićem, inače njegov brat. Da, da, Jovan sad igra, tako tamo? Da, Jovan. Kakav je rezultat? Vodi u drugom setu i prvi. Dobro, dobro. Uroše, za tebe isto pitanje na početku. Moj trener je Toma Vasin, ja treniram individualno, najviše sparingujem sa Nikolom Mitrovićem. Aha, Nikola sad nije tu. Nikola nije tu, on sutra dolazi. Da, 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 on je nosila. Katarina, sa kim ti? Pa ja treniram sa mojim tatom Mihajlom Knezijem i treniram sa Aleksom Perećem, Stefanom Cvetkovićem, Vukom Vojsaljevićem, Aleksandrom Kovačević. To je to, dobro. Hvala ti. A sad malo bih volio da vas pitam o rezultatima ove godine, da li ste zadovoljni kako je to krenulo, ovo je sad skoro polovina godine, šta kažeš Miloš? Pa dobro, meni baš ne ide najbolje ove godine, ali bit će bolje sledeći. Ti si 2003. Da, tako? Da, tako je. Jel si krenuo na 16-icu? Da, pa igram u ponedjeljak. Aha. 16. Dobio si ovde wild kartu? Da. Dobro je kad si u svom klubu. Uroše, ti si 2002. i eto, već uveliko igraš 16. Čujem da nije loše. Da, pa okej, okay, nije loše, 40 neki sam sada. Igrao sam finale turnira u Subotici, nakon toga igrao sam polufinale prvenstva Vojvodine i sada prošle nedelje polufinale turnira ovde kod nas u klubu. Super. A ekipno, koliko se sećam, igrali ste? Ekipno nismo igrali. A niste? A devojčice su igrali ekipno? Da. A ka, je li to bilo u Subotici? Da, ali nismo prošli. Aha. Jesi igrala ti? Da, igrali smo ja, Anja Mitraković i Anđela Knjiđević. To je bilo nešto, mala razlika, tako, kako beš? Da, bilo je nešto, 3-2, tako nešto. Reci mi ti kako je ove godine, znam da si prošle jeseni osvojila turnir, ove godine kako ide? Ove godine nisam baš toliko puno igrala, ali izgubila sam u finalu u Beogradu, igrala sam polufinalu u Somboru. A gde u Beogradu? Sećaš? Mislim da je na Košutnjaku, nisam sigurna. Kako? Na Košutnjaku, nisam sigurna. Privileč. Da. Privileč? Aha. Da, tamo je bilo dosta turnira, tako? Dobro. Hvala vam i želim vam sreću da bude još bolje u drugoj polovini godine. Hvala. Hvala.